Капецан Добрепо. Da. Gdje si bio? Grozno izgledaš. Koda? Mama kaže da se nakon ribe treba odmoriti. Koda? Nešto sam ti htio reći. Sjećiš se one priče koju si mi sinoć ispričao? Da. Pa ja imam priču za tebe. Stvarno? O čemu se radi? Pa, malo o čovjeku. Malo o medvjedu, ali najviše o čudovištu. O čudovištu koje je napravilo nešto... Što god dodirnem, to uništi. Strašno da su se spustili... Što god rekao, pomirit se ne mogu s njim. Tražimo prostražim odgovor, iskupiti želim grijeh, ali uzalud, jer magla skriva put. Koda, učinio sam nešto strašno. Bracu svog sam izdao. Ne sviđa mi se ta priča. Vjerovao si sve, a ja sam te izdao. Mama ti se neće vratiti. Ne mogu više lagati, ne mogu sakrit sva. Samo čudo će me spasiti. Koda? Ublažiti moj bol. Izlaza bez utjehe, dajem sve i gubim sve. Koda, koda, koda. Koda, kada bih samo mogao, kada bi barem bilo načina, sve bih dao. Žao mi je, Koda. Strašno mi je žao.